Dobro jutro iz Vranja. Nalazimo se u porodičnom domu Stamenkovića i sa nama su baka Jelica, sin Ivica i njegova ćerka Velina. Bako, najpre vama dajem reč, imate 78 godina. Kako vi negujete porodične vrednosti, kako ste vi odrasli i jeste li sve te vrednosti preneli na svoje potomke? Jeste, ja sam rođena u selo od roditelji koji su me patrijarhalno vaspitali. Prvo su oni vaspitani, pa onda ja. Moja majka je rekla ovako: kako ja tebe vaspitam, tako da vaspitavaš ti svoju decu. Tako sam ja vaspitala svog sina i ćerku, tako vaspitavam unuci. Imam dva unuka u Švajcarsku, imam unuku ovde kod mene, u stvari ja kod njima živim, ne oni kod mene. Koji me poštuje, poštuje me sin, poštuje me snaja, poštuje me zet, ćerka, unuci. Znači sve sam doživela i da očuvam i da iškolujem i da oženim, da udam, u vojsku da ispratim i da doživim svoju starost i penziju da doživim. Ja sam radila u vojsku 24 godine, sam u penziju. Želim svima, želim prvo kao Marića da pozdravim, pošto ga poštujem stvarno kao čoveka i voditelja. Želim vas da pozdravim što ste mi došli u gosti i želim svima, volim Srbiju, volim zemlju, volim mir u ovu zemlju. I sve najbolje. Hvala najlepše. Ja bih samo oca i Velinu pitala jedno kratko pitanje. Koja je tajna uopšte ovakvog života u normalnim... Kako negujete zdrave porodične odnose? Ljubav, poštovanje i uzemno uvažavanje. Velina, koje je tvoje neko iskustvo i mišljenje? Zdrava porodica znači ljubav i veoma je bitno kada se prenosi tradicija iz generacije na generaciju, jeste očuvanje identiteta i tog nasleđa koji je jako važan i porodica je ključna reč. Hvala vam najlepše, hvala puno. Toliko za sad od nas iz Vranja studio.